Naša današnja gošća sa kojom započinjemo naše današnje druženje je Sandra Alagić, PR Elektrodistribucije Beograd. I danas sa njom pričamo o remontima i kvarovima na mreži, ali i o energetskoj situaciji u Beogradu. Sandra, dobar dan i dobrodošla na Kopernikus televiziju. Hvala, bolje vas našla. Evo, iza nas je protekla i proslavljena slava Sveti Nikola. Kakva je bila potrošnja tih dana i zapravo kakva je potrošnja električne energije u Beogradu kada je ovaj zimski period u pitanju? Pa u toku ove nedelje potrošnja električne energije je bila nešto iznad planiranog bilansa, ali ništa drastično za ovo doba godine i za ovu temperaturu. Najhladniji dan u decembru je bio 12. decembra i tada je ostvarena potrošnja od preko 34 miliona kilovat časova u Beogradu sa najvećim opterećenjem od preko 1520 megavata zabeleženo u 17 časova. Na Svetog Nikolu potrošnja nije prelazila 30 miliona kilovat časova, ali to je razumljivo s obzirom da je temperatura bila u plusu, da nije bilo snega, vetra i na što smo mi posebno ponosni u Beogradskoj distribuciji od kada je krenula zima i od kada su krenuli ovi hladni dani. Mi nismo imali ni jedan kvar, ni jedan ispad na elektrodistributivnoj mreži. Znači, spremili smo se apsolutno za ovu predstojeću grejnu zimsku sezonu i mi se nadamo da će tako biti i do kraja ove zime. To je dobro za vas, a šta pokazuju iskustva iz prethodnih godina? Sandra, prošla zima nam je bila onako baš hladna. Jeste, prošla zima imali smo 20 dana ledenih dana i ledenog talasa i to je nekako izgurano. Imali smo čak i gasnu krizu iza sebe, ali mi smo se spremali, remont, rekonstrukcija mreže u ovim teškim uslovima je urađena bez ikakvih problema i ono na što smo mi posebno ponosni, bez obzira što imamo u ovom zimskom periodu, pogotovo kad je Sveti Nikola ili neki praznik, i duplirane i dispečerske interventne ekipe. Možemo da kažemo da su ekipe sedele, nisu imale posla, nisu izlazile na teren, sve je bilo spremno i kako treba. Jedina neka dva veća kvara za sada koje su se dogodile u Beogradu, to je u Kovilovo, a opet je reč o privatnoj trafostanici koja je u vlasništvu PKB-a i imali smo jedan kvar protekog vikenda na Karaburmi kada je iz toplane procurela cevi vode, prodrla u našu trafostanicu, tako da smo mi morali zapravo da isključimo iz bezbednosnih razloga, ali ništa drugo nije se dogodilo na mreži. Da. Kada sumirate ovako rezultate iz 2012. godine, šta možete reći, kakva je situacija sa dužnicima? Pa, dugovanja su nešto smanjena. Zna se da su dugovanja iznosila preko 20 milijardi dinara. Ona su sada negde oko 17, 10 duguje privreda, 7 domaćinstva. Za neke 3 milijarde one jesu smanjene, ali to je kap u moru s obzirom na preostalih 17 milijardi koje su ostala nenaplativa, ali mi se nadamo da ćemo u narednom periodu i ta potraživanja naplatiti. Imamo uvek što ističemo jednu apsurdnu situaciju da samo 10 potrošača duguje i pravi 90% ukupnog duga. Toku proteklog meseca u Beogradu je preko 600.000 potrošača ostvarilo jednu od tri vrste popusta, što znači da su platili na vreme, a u Beogradu zna se da ima preko 800.000 potrošača, znači preko 675.000 potrošača je platilo na vreme i ostvarilo neko od tri vrste popusta kojim stoji na raspolaganju. A moramo i da kažemo da Elektrodistribucija Beograd nekako uvek izlazi u susret svojim potrošačima, različitim akcijama, je li tako? Različitim akcijama, protokol, sporazum, znači uvek je bolje da se dug plati na vreme nego da budu isključeni pa da plaćaju celokupni iznos duga i troškove ponovnog priključka. Mi smo u toku protekle nedelje imali jednu akciju, poslali smo oko 150.000 belih opomena svima onima koji duguju i ja se nadam da će oni izmiriti svoje obaveze po dobijenoj opomeni. Znači, samo 150.000 potrošača je dobilo opomenu pred isključenje. Da, kada govorimo o Beogradu, krađa električne energije uvek je bila nekako aktuelna tema. Šta se dešava po tom pitanju? Pa krađa električne energije je aktuelna tema poslednjih desetak godina, kako je Beograd zaposednut divljom bespravnom gradnjom, divljim priključcima, ali ne samo to, osim bespravnih priključenja na elektrodistributivnu mrežu, imamo one potrošače koji su isključeni, ne plaćaju svoje obaveze, pa se onda samovlasno priključuju i to se smatra krađa električne energije krivično delo u zakonu. Kada uhvatimo
takva lica, pravimo račun po zapisniku, podnosimo krivičnu prijavu, sve ostalo je na sudskim i pravosudnim organima. Mi se nadamo kad bi te kazne bile nešto strožije, kao što je to u Evropi, da nikome ne bi padalo na pamet da se time bavi, ali nadam se da će to vremenom da se reši i da toga neće biti, kao što nema i nekih drugih stvari koje su nekada u prošlosti mnogo više bile zastupljene nego sad. Da, tako je. Dakle, spremno dočekujemo novogodišnje i božićne praznike. Tako je, spremni smo i za novogodišnje i božićne praznike i za neki ledeni talas koje meteorolozi najavljaju u Beogradu. I samo za kraj našeg razgovora još jedan apel svim našim gledocima, ujedno i potrošačima elektrodistribucije u Beograd, da na vreme izmire svoje dospjele obaveze, da kasnije ne bi imali problema, ili tako? Tako je, znači jedan apel da svi izmire svoje obaveze, ukoliko nisu u mogućnosti da dođu u pogon ili poslovnicu koji pripadaju, da sklope protokol i da tako izbjegnu neprijatnu situaciju i za njih i za nas, a to je obustava isporuke električne energije. A i da nekako ne miru uživaju u novogodišnjoj atmosferi. Pa ja se nadam da ćemo svi provesti onako kako treba. Hvala puno na razgovoru, Sandra.